Reću vam posle, kad se tiče kandidata, za koga sam ja. Za koga ste? Za Borisa Tadića. Pa mislim da je on jedan urban čovek, da su grešku napravili i beli listići, jel? Da je patriota, jer nije teo potpiše taj briselski, ono što je kasnije potpisano briselskim sporazumom, i da ga je to skupo koštalo, jer ga je Merkelova praktično organizovano i sklonila s te pozicije. Mogao bi sad sa puno više opreza onda gleda kakvi su ljudi, zna koje greške napravio, ima ta naknadna pamet u njegovom slučaju ne bi imala. Ne bi imala bezvrednost, nego bi imala neku težinu. Da, ovako je govorio 27.1. za Svetog Savu. On kod nas u studiju. On greške na košarkaškom terenu nije pravio, a na političkom, tačnije izbornom, to ćemo videti dva meseca od kako je izgovorio ove reči. Znamo da Boris Tadić neće biti u trci za svoj predsjednički mandat, dok će šanse da sedne u fotelju gradonačelnika glavnog grada imati upravo nosilac liste Ajmo ljudi za Beograd, košarkaški trener Duško Vujošević. Sa njim ovoga jutra komentarišem i ono o čemu piše današnja dnevna štampa, ali i otkud on u ovoj trci. Dakle, čini mi se da ste u ovom trenutku u našem studiju prvi put izgovorili javno ovakvu pohvalu i vašu blagonaklonost prema predsjedniku SDS-a i potom je usledila vaša saradnja. Pa otkud to i kako to? Prvo da kažem da ja nisam kandidat za gradonačelnika. Što se sve vreme branite od toga i pojašnjavate? Pa da ne bi bilo nikakve ničega netačnog, jer ljudi onako kad ko to prati i većina površno to prate neopterećujući se ne znam koliko, mada mislim da je pogotovo sad jako važno i da ne bi trebalo tako se prati, to nosilac liste izjednačava s time da u slučaju nekog dobrog rezultata bio gradonačelnik. Međutim, ne, nosilac liste je nekog... Ko bi bio gradonačelnik? Pa zavisno to. Ja računam... Iz vašeg tima? Ja računam da... Pa možda Aleksandar Ivanović. On je potpredsednik i ove stranke ili... Ali u principu... Široj javnosti poznat kao bratanac Olivera Ivanovića, pravnik. Nije loša loza. Pravnik, da. Ali ja gledam da je Beograd jako važan, pa naravno jako važan i za Srpsku naprednu stranku, i da neće birati sredstva da odbrani svoje pozicije tu, da je ta pozicija u stvari najrizičnija. I ono ko nju može da izbaci iz sedla, to su građani. Ukoliko ne pričaju to, ne znam, nemam za koga da glasam ili ovo ili ono, nego prosto Ali razumete te građane koji kažu? Ne, neću da upotrebljavam ono što mislim o tim pričama i građanima, jer to ne bi ih izazvalo da izađu. Prosto, mislim, da li je tu nedostatak pameti, da li je nedostatak hrabrosti, da li je neka relativizovanje, neke alibi priče, da li je... Ne znam o čemu se radi, stvarno. Ne znam o čemu se radi, jer ako svakodnevno gledaju u Beogradu šta se dešava i šta se dešavalo i nervirali su se zbog problema u saobraćaju, zbog toga što će gondola... Mislim, znamo sve te stvari, da ne ulazimo u tautologiju. Gde se gradi metro, kako je građen Beograd na vodi. Sad to treba ponovno da se nekome približava. Pa ljudi koji žive tu vide šta, da ova prigradska naselja nemaju kanalizaciju, da uopšte Beograd, koliko dobro, te ulice nisu građene za veliki broj automobila. Ali ono što je po tim ulicama, kanalizacija, ta infrastruktura, isto u vrlo lošem stanju, i tako da prosto... Ja ne kažem da neke stvari nisu urađene. Naprimjer, urađeno otvoren je muzej savremene umetnosti, Narodni muzej posle restauracije, jedan i drugima. Da mi kažu da za muzej savremene umetnosti ima nekih problema opet sa tim zidovima, sa vlažnošću, ali nisam 100% siguran oko toga. Neke stvari su urađene, ali toliko drugih stvari urađeno na jedan način koji prosto iritiraju čoveka, svako ko ima malo samopoštovanje i ponosa. Jeste danas ponos luksus. I košta nas, ali opet
čovjek ako nema to, to je... Ali jedno od objašnjenja i opravdanja možda za te građane može da bude zato što nisu sigurni za koga oni zapravo glasaju. Evo, dakle, vi ste nosilac liste na beogradskim izborima, ali vi kažete, ali ja neću biti gradonačelnik. To isto kaže i profesor Vladeta Janković. Znači, evo, mi sada kada pogledamo ko su kandidati za Beograd, Aleksandar Šapić znamo da figurira i kao Goran Vesić. Još uvek ne znamo šta je konačna odluka Srpske napredne stranke, ko će tu biti kandidat. Vladeta Janković, Miljko Ristić, Dobrica Veselinović, možda jedino za Dobricu znamo da će biti, da je sigurno, on se pozicionira kao potencijalni gradonačelnik. Vojislav Mihajlović, Nemanja Šarović. Dakle, čini se da su svi nosioci liste na beogradskim izborima napravljeni po istom uzoru kao što su naprednjaci imali, nazovimo gradonačelnika, doktora Radojičića i suštinskog gradonačelnika Gorana Vesića. I glasači mogu da pitaju, pa dobro, evo šta, sad su svi preuzeli na prednjački model. Pa, ja čak ne poznajem dobro ni taj sistem biranja, ali u principu treba da se glasa za ličnost, po mom mišljenju. Za ličnost, ne za ovaj... A šta nama garantuje vaša ličnost? Vi imate integritet kao trener, osoba koja je stradala, hajde tako da kažemo, od... u posljednjih 10 godina. Dakle, zbog čega mi treba da se opredelimo za vas? Zbog čega bi jedan dobar košarkaški trener bio dobar u politici? Pa ne treba praviti neku veliku samo reklamu. Ja vidim, sad tu idu neke i pesmice su oni napravili i sve. Ono što se... Pa ste svi... Svima nama je živi narcis i ne mogu da kažem da ono kad sam ulazio u halu, kad je pevala cijela hala, da mi nije negde i prijalo, ali me je i obavezivalo u istoj nekoj meri. Ali to je spontano nastalo posle nekih rezultata, a ne a priori kao, ja vidim ovdje su stravične tenzije na procenu kad se prave analize kako trenutno stoji koja stranka i sve. Ko da će to do kraja da odluči da... ko će stvarno da dobije i kako će ko da prođe. Ali prosto ja mislim da svaki čovjek da treba uticati na ovaj... Izvijem, mislim, oni ne znam, naljutit će se ljudi, ali meni je debilno ko neće da izađe na izbor. Mislim, jel, zna se, SNS ima vojsku koja je disciplinovana, izlazi, ovdje, ajde da kažemo, da nema idealnog, pa nema idealnog, pa opet je neuporedivo bolje bilo koje rešenje koje dovodi do promene vlasti. Do promene vlasti u gradu možda dovede samo ukupna, kumulativna pobjeda opozicije, ove tri najveće grupacije, pa čak i možda ove, na primjer, i DSS novi s ovim mlađim kadrovima, isto kulturan, pogotovo prema Beogradu, imaju neki odnos civilizovan, i sve, znači, mora se napravi jedna onako dosta široka opozicija koja sarađuje. Ja gledam da koliko je god moguće radim u tom smislu, da se izazove ta neka saradnja i zajednički nastup. Ko će od tih ličnosti da bude gradonačelnik? A tu ima ljudi, mislim, koji su u suštini iza tih koalicija. To je Boris Tadić, to je Dragan Đilas. Također, pojavljuju se, stalno tražimo neke mlade. Evo, u ovom pokretu Dobrica Veselinović, Lazović. To su ipak mlađe ličnosti koje su se pojavile na političkoj sceni. Znači, ima ljudi koji znaju tu tehnologiju vođenja grada i Đilas je to uradio jako dobro. Dobro je vodio grad u to vreme. Znate, mislim, sad... treba shvatiti da je Tadić imao težak period kad je bio na vlasti. Da je morao da izručuje haške optuženike zato što, da bi Srbija povukla nešto sredstava i zbog toga, da bi povukla sredstva iz Evropske unije, da bi mogla da dobija kredit u to vreme, dok te obaveze nisu rešene, nisu dobijani krediti. Da se vrlo hrabro borio i protiv šverca droge, Šarića, da je sa Canetom Subotićem isto napravio onako
Da se borio sa punom nekom kapacitetu sa... Da, ali pored svega toga, mnogi će mu zameriti jednu osnovnu stvar. Njemu pripisuju odgovornost za stvaranje Srpske napredne stranke. Ma šta da je on uradio? Vi sad navodite neke stvari za koje smatrate da su bile pozitivne. Puno pozitivnog je on. Kad se setite ipak da je ono... Kad se navede to da je on odgovoran za stvaranje napredne stranke, koja već 10 godina vlada Srbijom, onda sve to pada u vodu. On je slabio radikalnu stranku koja je bila došla, Šešelj je bio u zatvoru, možda onom jednom izjavom tamo, ne sjećam se doslovce šta je rekao, da je sprečio pobedu Tome Nikolića jednog momenta. Znači, on je gledao da tu snagu koja je postojala u Srpskoj radikalnoj stranci da oslabi, da deljenjem, da se to napravi slabija stranka je sad. Jel mislite da je mudar korak i potez to što se neće kandidovati na predsjedničkim izborima? Šta je bio vaš savjet? Pa pošto mi je prijatelj, ja smatram da nije za njega idealan trenutak. Mislim da postoje te neke... mnogo nekog otpora, ne znam zbog čega prema njemu. Da je on kao izgurao, napravio naprednu stranku, a šta ljudi, da li glasaju za naprednu stranku ili o čemu se radi? Mislim, to nije tačno da je on napravio naprednu stranku. Kažem, koliko ja razumem tu arhitekturu političku, da je on u jednom momentu radio na slabljenju te stranke koja je bila veoma jaka i da je... Šta se sve dešavalo pri tim izborima, očigledno su ga i neki od saradnika najbližih. Ali u svakom slučaju on je za mali broj glasova izgubio i te neke izbore i stavljajući na njega tu anatemu i teret da je on doveo na vlast, a pri tome jedna emisija je bila sad na Pinku koja je bila jako gledana da je on učestvovao u duelu sa gospođom Anom Brnabić i sa Ivicom Dačićem. I već je to promijenilo neko javno mnjenje, da smo znali pa što se nije kandidovao, a da se kandidovao, nisam siguran da bi prošao jako dobro. Ono, ako se još neki put kandiduje, ovo sada treba da bude, kad je u pitanju ova koalicija, neko sađenje semena pobede za neku budućnost. Ali kad je u pitanju grad, stvarno, svi moramo da shvatimo dramatičnost situacije, šta se sve dešava, da se izađe na te izbore i da se... Ako verujete da je dobro ovo što rade naprednjaci, što radi Vesić, što je radio Vesić, zaokružite njih, nije problem, ali izađite na izbore, zauzmite stav. Nemojte da filozofirate i da, mislim, racionalizujete stvari, da... Da, spomenuli ste malo pre ta istraživanja kojim se mnogi rukovode, ali ono što je činjenica, rukovode se i glasači. Dakle, mere koliko će njihov glas nešto promeniti. I to bude u stvari na kraju i presudno. Dakle, kako i šta vi kažete svojim glasačima zbog čega glasa za vas nije bačen? Kad ste na ivici cenzusa? Tako kaže istraživanje. Pa dobro, ja hoću da verujem istraživanjima, ali ako su ona toliko važna, verovatno su tu i tamo u dobrom broju slučajeva i frizirana da ne pokažu samo tačno stanje stvari, nego i da utiču na rezultat. I onda oni koji tu imaju više para, a ima ih na dve strane koje mogu da ulože u izbore, sigurno da malo u određenom broju ovih istraživanja bolje prođu. Međutim, ja mislim da ne treba te ljude okretati protiv sebe, te koje ipak je to naporan posao i na neki način i rizičan i neprijatan. Neka svako radi prema svoje savesti, a ono što ja garantujem da u onom delu u kome bi učestvovao u vlasti koliko je moguće, kad je u pitanju moj neki neko zdravstveno stanje, da bi se stvarno borio
koliko je moguće u odnosu na ljudsku prirodu i pročitajte anatomiju ljudske destruktivnosti od ovoga Froma, koliko je moguće u odnosu na sve to da ne bude ovakvih krađa, da ne bude ovakvih nekih projekata koji su totalno nelogični, da ne budu napadnute u arhitekturi ono preostale stvari, pred svega Kalemegdan i Kluska. Pa Kalemegdan je već, mnogi će reći, napadnut onom izgradnjom kompleksa. Dakle, vidik više nije isti. Evo, današnje novine Nova prenose da ko će biti deo vašeg tima u Vujoševićevoj ekipi, Šoškić, Spahović, Ljubičić, odnosno profesor Dejan Šoškić, koji će biti zadužen za ekonomska pitanja, advokat Sead Spahović, koji će biti zadužen za borbu protiv korupcije i Dragoslav Ljubičić je zadužen za brigu o pravima radnika. Eto, to prenosi Nova. Danas ćete predstaviti ovaj tim. U timu ima još... Ko još? Hajde nam recite ovo osnovno znanje. Gorica Mojović će biti... Bivša sekretarka za kulturu. Aleksandar Ivanović će biti... Spomenuli smo ga. Spomenuti. Hajde da ostane neko iznenađenje danas. Pa dobro, recite nam sada kad ste foran ili da ne ispadne da ste džabe ustajali. Nisam ja ustajao, nego ovo ko u boljoj prošlosti, ujutru na burek i jogurt, pa posle na spavanje. Ali neka ipak ostane nešto i za to predstavljanje. Da. Na koga vi, dakle, na koga računate? Šta mislite? Ko su vaši kapilarni glasovi? Navijači Partizana, ljudi koji... Jel mislite da vi možete da probudite te abstinente? Jel mislite da možete da ime Duška Vujoševića i sve što on nosi sa sobom može da tog 3. aprila izvuče iz kreveta, iz nedeljne ležernosti neke glasače? I čime? Omnia mea mecum porto, ali mislim, prvo kad su u pitanju to neki moji rezultati, način rada, zauzimanje stavova, mislim da je jasno svima da sam se maksimalno pošteno što se para tiče ponašao u svim nekim situacijama. I taj neki način... Je li to glavni kvalitet kod nas? Dakle, glavni parametar da li je neko dobar političar ili ne, da li se nakrao ili nije? Pa Boga mi jeste glavni. Jer velika većina u politika je postala biznis, velika većina ulazi tu i jako dobro se obezbede i to više ne samo prvi ešaloni, nego se ovo... Znate, to je... Promenilo se mnogo u odnosu, na primjer, ono vreme kada je bilo komunizam i sve, i onda taj neki direktor, oni su mislili da su večni. I onda, to se onako, imali su neku vikendicu, ne ekstra, obično skupu, neka jagnje, neka prase se, obrne sekretarica, neka i tako, to je otprilike bilo, tu su se zadovoljavali. Ovi bre štanci, to su nenormalne par koje se iznose iz zemlje i nemam dokaza za to, ne mogu da... Ali imam informacije. Nisam verovao kad sam čuo. I to je, nažalost, počelo već u onim zadnjih godinama Miloševića u jednoj velikoj meri, pa se nastavilo i kod... Mada je bilo čistih ljudi, sve se nastavilo u ovim demokratskim vlastima. Pogotovo te svoje saradnike i celu ekipu nisu mogli da iskontrolišu niti Koštunica. Njenjića neću ni da komentarišem, jer je čovjek platio time, tako da je nepristojno bilo šta reći o njemu, što osim pozitivnih stvari i u vreme Tadića je to, a ovo sad je stvarno metastaziralo. Tako da je to jako važno, jer prosto ljudi moraju da imaju osjećaj da biraju neke ljude, ne da bi zloupotrebljavali, da bi prvo bili u funkciji tim, mislim, države, opšteg nekog interesa. Pa tek onda razmišljali o nekim ličnim interesima i sve. Tako da je po meni to presudno. To presudno. Da. Mi smo pitali Beograđane, dakle, da li bi glasali za vas, da li računate samo na navijače? Samo pre nego što pustite, znam da vam uzimam vremena. Ne, pa nastavit ćemo razgovor. Ali samo da vam kažem, ja ne računam
na Partizanovci ili na Zvezdaš. Računam na Beograđane koji su znali kako ja sam radio taj svoj posao i da sam se borio protiv nepravde, protiv krađe, koliko sam mogao. I, znate šta, juče sam išao na utakmicu Partizan, ekipa iz Pariza koja je prva u Francuskoj metropolitan. Ja imam malo problema s imenima. Jeste metropolitan, da. I šta onako, mora prođe, pošto je malo problem s parkingom, pa dođem taksijem, pa kroz one ljude, pa će se slikaju, pa većina lepo i tako dalje. I fino mi dočekaju kad uđem, što mi je drago. Ali neki dečkić tamo kaže, prodao si grobare, otišao si kod Tadića. Šta se, i s njima se radi, Pa šta ste im rekli? Šta je odgovor na to pitanje? Ništa, samo sam mladečkić neki, šta ću da mu kažem. Mislim, to je ono što kod tih jednog dela organizovanih navijača, ubačena je ekipa koja je došla mjesto ekipe Velje Nevolje, organizovana isto od vlasti. I trebali bi da budu ljudi koji neće da uđu u takve zločine, a opet će da sprečavaju neko skandiranje i da malo formiraju ovaj mišljenje. Pa je verovatno to u tom nekom kontekstu. Da, dakle, evo, čuli smo Duško Vujošević računa i na Partizanovce i na Zvezdaše, na sve Beograđane, a mi smo upravo njih pitali da li bi glasali za Duška Vujoševića i kakve to veze ima, dakle, izbor za gradonačelnika sa opredeljenjem za omiljeni tim. Da li navijate za Zvezdu ili Partizan? Za Zvezdu. Za Zvezdu. Za Zvezdu. I da li biste dali glas Dušku Vujoševiću u Beogradu? Da. Za Miloševića? Duška Vujoševića. A Vujoševića? Ne. Ne. Da li biste dali glas Dušku Vujoševiću u Beogradu? Da. Iz kog razloga? Pa tako, obožavam. Za koga navijate, Zvezdu ili Partizan? Partizan. Za Partizan. Za Partizan. Ne mislim da sport i politiku treba mešati. Kome biste dali glas u Beogradu na lokalnim političkim izborima? Samo Vučiću. I nikome više. Mislim da mu nije to trebalo. Ostvario se kao trener, da je to čist višak. E pa vidite kako, da, hajde, šta je vaš komentar? Ljudi, ja sam u ovo, što se tiče rezultata stvarnom sportu, imao sam želje još uvek može bolje, ali sam apsolutno ostvaren i što se tiče klubskih nekih rezultata i što se tiče pomoći u formiranju određenih igrača. Stvarno, nijedan trener nije toliki broj igrača, neću kažem proizveo, to je ružno. Jer oni moraju da rođenjem nose u DNK košarku, ali mogu lako i da se upropaste, ko što su se neki upropastili. Razvili su se veliki broj igrača koji su igrali i za velike klubove NBA i za reprezentaciju, predstavljali su ovu zemlju. I ja stvarno ovo, kako vam kažem, nije mi lako da dođem ujutru ovde, ajde. Nije mi, ali prosto sam bio sebi rekao, treba, znaš, bolestan si pa ne izađeš, jako me nerviralo ovo Rio Tinto. Moja žena ode sa kučetom jednim, a ja neću da izlazim onda, nemam da ja sednem, da stojim i stanu, nešto tako i prosto počinjem. Kad gledam neke priloge, mada su određeni malo, kako da kažem, i na ovim televizijama filovani i nisu do kraja objektivni ni kod ovih opozicijalnih televizija. Ali kad vidite neke situacije, prosto se osjećate kao da vam je neko pljunuo u lice ako ne reagujete. I to je bio razlog, zato što je ovo jedan od ovih... Pošto sam i rekao, ako ja u ovom stanju prihvatam ovo što... Ne radim ja to bez emocija, nažalost, kao što ništa ne radim bez emocija, što opet nije dobro, pogotovo sad za ovo moje zdravstveno stanje, ajde, brate, izađite. Ili ne samo izađite, budite kontrolirani na glasanju. Nekoga ako zovu da bude predsjednički kandidat, nek dobro razmisli pre nego što odbije. A ako odbije, neka smanji malo kritiku. Mislim, prosto moramo da uđemo u neku borbu, u fajt. Ako se ide na silu, pa ajde, mislim, zašto to ne provocira? A zašto mora da se, da, vi kažete, morali ste, imali ste potrebu da uđete u politiku. Čuli ste šta kaže ovaj gospodin, dakle, to mu nije trebalo. Također, evo sad za novu kažete i poručujete svim časnim ljudima da se politički aktiviraju i da politika više ne bude teren koji svi izbjegavaju iz straha da će se uprljati. Taj osjećaj i strah nije neosnovan. Dakle, to
politika jeste zapravo to što nam pokazuju i svi ovi kandidati. Dakle, kandidati za grad Beograd nisu političari, već su uglavnom ljudi afirmisani i javne ličnosti u svojim primarnim profesijama. Profesor Vladeta Janković je stvarno primjer čoveka koji je u ozbiljnim godinama, a potpuno ostvaren, ušao na jedno klizavo tlo gdje će sigurno kroz ove novine, najveći deo ovih novina biti provučen metaforički kroz toplog zeca. Znači, on zna, nije neiskusan oko svega toga, ali ljudi, mi se i borimo, upravo se borimo da se politikom onaj ko se bavi, bavi bez straha da će imati neke teške lične posljedice, da se neće desiti da neki Oliver Ivanović bude ubijen i da se ne zna, posle ne znam koliko vremena, nema nikakvih pomaka u istrazi ili se zna, ali nema nikakvih dokaza. Da prosto, da ja jednog dana, ako budem živ, neće me interesovati ko će biti predsjednik. Jel? Ko što je u ovim normalnim zemljama. Tamo, mislim, nema neke velike razlike drastične da se sad život menja i lomi. To, da. Za to se i borimo, jel? Da, i hajde da se ostanemo na ono što je goruća tema, evo već 3 nedelje tačno, dakle situacija u Ukrajini, a nakon invazije Rusije na tu zemlju. U 2016. godini ste rekli, poštujem Putina jer nam je vratio dostojanstvo, ne samo Rusima, nego i ostalim Slovenima. Kako sada mišljenje imate o Putinu? Pa jeste, ja sam bio u Crnoj Gori kad su govorili tamo za Jelcinja i ono da Rusi nemaju za jogurt. Pa ima ona tamo neka situacija kad se pravi fotografija, Clinton je tu, ne fotografija, snima se Clinton je tu i sećate Jelcin i ekipa i tako dalje. I počeo Clinton i ono se smeje, ono, ha, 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 ha. Šta je bilo, kažu ovi koji znaju tamo, kaže prdno ovaj Jelci. Tako da mislim, on je Putin kad je došao, vi znate da je on, kad je došao do ovoga rušenja zida u Berlinu, da je on bio glavni čovjek za obezbeđenje u tom momentu krajnje kritične situacije u Nemačkoj i da je masa bila pred ambasadom, tela je da je zapali i on je izašao s pištoljem i rekao je šest ima, šest je za meni. I stvarno određene neke, teško je vladati s takvom velikom zemljom. Čak teško je vladati bez brutalnosti. Teško je s timom vladati bez brutalnosti. To je malo Borisu falilo. On je suviše dobar čovjek, razumete? A i stvarno je u početku on velikim koracima vraćao neki status Rusiji i znate, tamo... A danas šta mislite? Oligarhe je naterao da 2/3 svoje zarade koje su dotle uzeli, nakrali bez poreza i bez svega, da se vrati u zemlju i da nastave da rade s obavezom prema zemlji. Međutim, sasvim je jasno da je... Prvo, ogorčen sam na ove ljude koji su vladali Ukrajinom, da ne prepoznaju situaciju, da svoj narod uvedu u... Da ne prepoznaju da ne mogu da uđu u NATO. Da ne prepoznaju da će Rusija da izvrši agresiju nad njima. Jeste. Pa nisu oni krivi što je neko drugi izvršio agresiju nad njima. Nisu krivi, ali moraju da prepoznaju. Krivi su što nisu prepoznali taj potencijal. Pa su krivi ovi što su počeli. Kako ne, oni imaju ogromnu odgovornost. A ja vas da pitam, jesu li krivi sa svojom varvarskom agresivnošću i ovim kaznama i guranjem oružja ova civilizacija sa zapada? To se gleda da to sad, mislim, ovo je užas. Verujte mi, kad vidim bilo koje ono dete ili ženu kako napuštaju onu zemlju, 3 miliona ljudi ima koji su se iselili odatle. To je, mislim, ja sam... Nema, rat je puno lakše početi nego završiti. I teško će se ovaj završavati. Jer ako gledam jučer, na primjer, pratim jako što se dešava u Ukrajini i pratim naše reakcije na sve to. I dobijam neki onako
Nemam osjećaj da će to brzo da stane, ali ko neke povoljne vesti, juče sam bio na dijalizi, pa tu ne mogu da pratim, pa mi kaže žena da kad se vratio da Zelenski pristaje na neku vrstu pregovora, a da je Rusija smanjila te maksimalističke zahteve i da dolazi do neke mogućnosti da dođe do nekog sporazuma i prekida vatra, što je stvarno sad ovog momenta najvažniji. Posle vidi, on se obraća kongresu, moli ih Zelenski. Tamo oni stari ljudi ustaju, aplaudiraju mu, taj glumac. Spasi, bre, ljude. Tvoja stvar bila da ne dovedeš. Šta treba pokažeš da je ovaj agresivan na granici ludila? Pa to znamo. Pa to znamo. Pa šta ga dovodiš? Da 3 miliona ti ljudi odlazi i zaustavi taj rat. Mislim, i ovi s druge strane. Mislim, to je. I onda jako je opasna naša pozicija. Mislim, i tu jako je opasna naša pozicija. Ja ne, samo plašim da to što oni ipak na Rusiju ne mogu oružjem, jer rat dobija nuklearna sila, a oni jesu nuklearna sila. Sad oni kažu da su Ukrajini počeli da pripremaju mogućnost da imaju nuklearno oružje, da su oni zbog toga to presekli. Prosto mi je, ovi koji vode Ukrajinu morali su da očekuju. Morali su da očekuju da Rusija ne može da dozvoli da se uđe u stomak. I mogli su da imaju komotnu... Dobro, pitanje je bilo, jel poštojete Putina i dalje? Da li poštujem Putina i dalje? Ne. Zato što poštovao bi ga da je sproveo svoje namere diplomatski, naravno i s određenim nekim zavrtanjem lakata i ruke i tako, ali ne može se bez toga. Ali evo sad Amerikanci malo i pričaju da su zagrizli udicu, pa da je, mislim, da su ih namamili ovo da urade, ali i agresivnost izricanja ovih sankcija. I bojim se da, pošto na Ruse osim tim sankcijama ne mogu, čini mi se da naša vlast dosta oprezno traži 48 sati i što će se desiti sve. A se vrlo plaši. Šta nama može se desiti da ne budemo mi neki primer šta se dešava bilo kome. A šta bi moglo da se desi? Kako vam izgledaju potezi srpske vlasti? Izgledaju mi potezi srpske vlade onako dosta... Prvo, smatram da to sedenje na dve stolice je bio normalan neki politički stav, da smo imali određenih interesa. Znate, mislim, ljudi pitaju, pa dobro, kad su nama Rusi pomogli? Pa makar nas nisu bombardovali nikad, znate. A tamo 14. su ušli u rat Romanovi i Rusija i ovaj izgubio glavu i sve, u velikoj meri zbog Srbije. Znači, pomagali su nam određenim situacijama. Onda se taj gas dobija po nekim nižim cenama. Po niskoj ceni je prodata i ova rafinerija, to je. Ponašaju se i oni kao velika sila, ali da vam kažem, prošli smo mi to bombardovanje, prošli smo, gledali smo i snimke kako... I čekali smo pomoć Rusa svih, koliko, 78 dana koje nije stigla. Jeste, a bili smo za vojni puč. Milošević je bio za to da uspe i tako, pa je posle toga očekivao Jelcina koji je trebao da bude skinut vojnim pučem. Mislim, znate šta? Verovatno ćemo morati da se opredelimo za sankcije, da bi izbjegli katastrofu. Toga se ja plašim. A ovo što se ide ovako oprezno i ono što, ako neko sluša, Rusi valjda vide da je ovaj narod prijateljski okrenuti prema njima i prema Ukrajinama, ono što se u Sloveniji... Mislite da ne vidi kako pokušavamo da sedimo na dve stolice i da će nam to zameriti? Pa Rusi. Pa vide, mislim... Vide i to, to će da zamere, ali moraju da shvate sad u ovoj situaciji da je Srbija zadnja. Prvo, da su napravili stvar koja je za osud. Pogotovo da se Sloveni među braća, među sobom, da se ubijaju i kolju ovako. Moralo je sve da se pokuša. Nisam ubeđen da je bila ovo jedina alternativa ovog momenta. I da ovi, oni isto morali da imaju razumevanja prema Srbiji koja je ostala tu zadnja sa nekim, kako da kažem, sa emocijom prema njima, da
Srbija ne može da izdrži ovo što Rusija može, toliko u količinu nekih sankcija, iako se tome izlaže, to prvi ko bi trebao da razume, to su Rusi. Hvala vam mnogo, gospodine Vujošiću, što ste ovoga jutra bili moj gost. Vidimo se 4. aprila.